Magija počinje. Lepotica i zver. Priča o večnoj ljubavi je nova predstava koja će premijerno biti izvedena 29. novembra u Sava centru. Priprema se u spoju sa animiranom 3D scenografijom i brojnim audiovizualnim efektima, a magiju univerzalne priče o večnoj ljubavi, spoznaje pravih vrednosti i istinske lepote, one unutrašnje, upotpuniće brojne muzičke numere, plesači i mađioničari. Ovom prilikom razgovaramo sa glavnom glumicom Mirkom Vasiljević. Pa pre svega ova predstava se razlikuje po tome što se nešto drugačije radi prvi put na našim prostorima, a to je taj mapping, 3D efekat, mnogo ljudi na sceni Sava centra, glumci, plesači, mađioničari, klovnovi i neće biti puno scenografije na sceni, veći deo se odrađuje na platu. Svako živo biće u sebi ima i dobro i zlo, tako da ova lepotica ima više onog dobrog nego zlo u sebi. Dobra je, naivna je, fer je u međuljudskim odnosima, tačna je, iskrena je i mislim da ona u ovom komadu tumači kako neko može da bude dobar i kako može da zaštiti nešto što se možda danas izgubilo, a to su kvalitetni međuljudski odnosi. Pa kao što sam malo pre navela da svako od nas ima ono dobrog i lošeg u sebi, tako isto mislim da i ja imam i dobre i loše osobine u sebi, i vrline i mane, trudim se da mana bude što manje i da budem njih svesna, a kad se naljutim onda to malo nešto zlo izađe iz mene, ali eto, trudim se da budem više lepotica nego zver. Pa Bogu hvala i dalje postoje pozorišta, ona kada sam ja bila mala i išla da gledam predstave, tako da postoje ta dečija pozorišta koje dalje žive, koje dalje postoje. Bogu hvala, eto, i glumci su odlučili da više ne čekaju na pozive, već su se oni samoinicijativno organizovali, tako da ima dosta dečijih predstava koje su glumci sami napravili, jer su se prosto snašli da i u današnjim teškim vremenima igraju predstave, tako da ima dosta kvalitetnih dečijih predstava kod nas. O efektima koji su prvi put upotrebljeni u ovoj predstavi pričat će nam malo više glumac Ivan Zekić. Pa volim jedno i drugo da radim, ali nekako u poslednje vreme mi se dosta namešta da radim za klince i to mi je super. I u pozorištu puži, lepotice i zveri i tako dalje. I nekako, šta znam, oni su dosta iskrena publika, ako je interesantno, interesantno je, ako nije, nije. Tako da moraš da se potrudiš da bude interesantno. A ja volim da se potrudim, tako da super mi je da radim sa klince. Pa da, rade se neke 3D animacije, to bi trebalo da bude spektakularno, nadam se da će tako i biti. Mi ćemo u okviru tih 3D animacije igrati svoje scene, na primjer otvaramo vrata, ona se otvaraju na animaciji pozadi i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Šuma, sove, dvorac, čuda, ovo ono. Tako da nadam se da će biti dobre te animacije i jedva čekam da počnem da igram, da glumim sa tom lažnom scenografijom, bit će interesantno. Pozvali bi sve ljude dobre volje da dođu, zato što smatramo da će biti dobra predstava, jako se trudimo. I šta znam, ako mi damo sve od sebe, to će ispasti kako i treba, a Lepotica zvera je jedna od najlepših bajki i sad u ovom prednovogodišnjem raspoloženju nema boljeg vremena nego da se tad dođe na predstavu. Tako da dođite svi. U predstavi igraju Mirka Vasiljević, Viktor Savić, Ivan Zekić, Nemanja Janičić, i Bora Nenić i Voja Brajović kao narator. Reditelj je Igor Damjanović, a tekst je prema motivima tradicionalne bajke iz 17. veka francuskog autora Charlesa Perraulta napisao Miloš Milošević. Obavezno posetite ovu jedinstvenu predstavu. 29. novembar, 11. i 17. Sava centar, dođite svi.